Reste mi, gospodine Veljkoviću, kako ste treninge osmislili, koliko ima dečaka i kako se škola odvija? Ima otprilike 20 polaznika. Svakog dana nam dolaze neki novi, neka nova deca. Treninzi se svode na to da uglavnom radimo prvo malo korekciju tehnike plivanja, a kasnije radimo neke osnovne elemente vaterpola, kao što su vođenje lopte, dodavanje, hvatanje, neke vežbe u mestu, toliko. Ovo je za nas na neki način novina. Vaterpolo jeste naš jedan od najtrofejnijih sportova. Da li to pobuđuje pažnju dece? Da li ima to onog žara da neko od njih sutra i nastavi se bavi vaterpolom? Da, kako da nema. Znamo da su vaterpolisti jedan od najboljih naših nacionalnih timova. Deca se ugledaju na njih, tako da ima interesovanje i za treniranjem, a ima interesovanja i da se napreduje, da se ode na neki veći nivo treniranja. A naravno, sada, hvala Bogu, imamo odlične uslove za tako nešto. Tako je, imamo odlične uslove. Ovo su odlični uslovi, bazen zadovoljava sve standarde što se tiče i dimenzija. Što se tiče i opreme, imamo i svu neophodnu opremu da se organizuje jedan kvalitetan turnir. Tu je elektronika, tu su semafori, tu su golovi koji su po standardima.